Dobar dan. Za sve vas koji ste možda trenutno u problemu sa kockanjem ili trenutno možda i ne kockate, ali generalno osjećate da to nije na nekim stabilnim i čvrstim osnovama, jedna poruka. Hajde probajte danas da podvučete crtu i da vidite šta ste to sve do sada izgubili na kocki. Dakle, vraćamo se na sam početak. Da li u pitanju samo novac ili su u pitanju i neki međuljudski odnosi, eventualno možda zdravlje, da se pojačala neka nervoza, da ste postali asocijalni i tako dalje. E sada, ideja je da to, ako želite danas uradite, dakle, podvučete crtu i vidite koliko vas je do sada koštalo kockanje. Razmislite pre par godina, dve godine, tri, pet, da mi neko rekao da ćete danas biti u ovoj poziciji u kojoj jeste, da li biste mu verovali? Verovatno ne biste. E, ja vam sada iz ove perspektive kažem da ćete za dve godine situacija biti mnogo dramatičnije i da ćete vi tada tražiti ovu sadašnju poziciju u kojoj se nalazite i bili bi spremni da onda iz tog ugla, dakle, danas reagujete i da uđete u proces da rešite problem sa kockanjem. Dakle, nemojte da mislite da će ovo stanje koje je danas biti isto i za dve godine, i za pet, i za deset. Meni često dolaze ljudi i kažu, kada bih ja mogao da platim pod navodnicima kao neku godišnju članarinu 2-3 hiljade eura i da apsolutno funkcionišem kao što sam do sada, a makar ih izgubio, znači da znam u startu da ću izgubiti, ja bih pristao na to. Znači, ta igra, zadovoljstvo i sve ostalo, dakle, što vas negde vuče u čitav taj sistem, to morate da osvestite i da se nekako okrenete sebi. Znači, ne želim ni na koji način da vas motivišem. Javljaju se neki ljudi i kažu da li to neka motivacija, onda se javljaju neki kojima smeta moja frizura, kojima smeta moja debljina, kojima smeta. Međutim, na ono što govorim, gotovo niko da nema neke primedbe, jer svi, ako smo fair, znamo da to zaista tako jeste. Ja znam da i vi apsolutno imate svest o tome, ali nemate model kako da izađete iz problema. Zapamtite, znači, ono što sam probao u par navrata da kažem, nijedan alat ne popravlja sam sebe. Znači, govorite to sebi svakog dana. Uskoro, negde od septembra meseca, možete da očekujete jednu aplikaciju koja će svakodnevno moći, znači preko koje ćete moći da imate podršku u vašoj želji, dakle, i vašem nastojanju da prestanete sa kockanjem. Dakle, za današnji dan podvucite crtu i vidite gde se trenutno nalazite i osvestite da za godinu ili dve dana neće biti tako, da će biti mnogo teže i dramatičnije i za vas i za vaše okruženje. Hoću da vam kažem još jednu stvar, a to je da molba, ukoliko pratite, dakle, ovaj naš kanal, da se prijavite, dakle, to je heads.time, na YouTube kanalu, dakle, i da jednostavno nas zapratite. Pretpostavljam da vama možda to manje ili više znači ili ne znači, nama bi možda to značilo. Možete preko Skype-a, dakle, isto da nas kontaktirate. Preko Skype-a radimo edukacije sa našim ljudima širom sveta, sa ljudima iz čitave, dakle, regije, i možete jednostavno da nam se obratite na telefon 065-334-2321 preko Vibera ili na bilo koji način. Iako imate neke predloge, iako vas nešto zanima dodatno, ili neka tema, ili neki segment o kome biste hteli da govori malo više i da to produbimo. I probajte da taj konflikt koji imate u sebi, da negde da se izmirite sami sa sobom, dakle, to je nešto što je jako, jako, jako važno.
Ja ću za kraj probati da vam ispričam i jednu priču koja može da vam onako možda pomogne, meni je značila dosta. Vrlo je kratka i jednostavna, a u globalu daleko može da dopre. Priča kaže da su se, evo sad smo u ovom zelenilu, svađali Vuk i Magarac, dakle, Vuk je govorio da je trava zelena, a Magarac je rekao ne, trava plava. Vuk je rekao ne, zelena je, Magarac je rekao ne, plava, i tako su se oni svađali izvesno vreme i onda odlučili da odu kod lava koji je kralj tako svih životinja i pitali kakva je trava, eto pomozi nam. On je rekao, Magarče, ti si slobodan, a ti Vuče ideš u zatvor mesec dana. I Vuk je pitao, čekaj, da li je moguće da ti kao kralj životinja tvrdiš da je trava plava? A on je rekao, ne, Magarac je slobodan, a ti ideš u zatvor zato što se raspravljaš sa Magarcem. Preverite to sebi na najbolji način i nekako pobedite u toj borbi. Da, želim vam sve najbolje i uživajte u današnjem danu.